Ajde, vi koji niste odgovarali, da vidimo. Ko se javlja? Brzo! Jaj! Bravo, Trbojeviću. Bravo, tako. Odgovarajućih organizama... Ti, Trbojeviću, nisi normalan. Šta ti zamišljaš? Da si u šumi? Šta se dereš? Gdje si poludio, čovječe? Relativno ista kombinacija života. Šta sam sa tim parama? Ništa se ne sekiraj, bajo moj. To nam je za odijelo. Kako je sad odijelo? Pa nećemo prečeka, Vaki. Mi smo ti sad u poslu s velikom ribom. Nemoj, brate, da nas gleda kaj grovatnjak. Moramo držati neki nivo. A šta to u men fali? Ništa teb ne fali, rođeni moj, ništa teb ne fali. Nego samo sam ti reći, kad radiš s mafijom, moraš izgledat kaj i oni, inače začaste nema. Tu su vam 2 kile marihuane. I ovaj heroj, kada završite sa tim, prelazite na kokain. Šta je ovo, krcune? Đavo tubljo da bogda. Neka travujna. Mogu je na host, bilo gdje. Molim? Šta si rekao? Ništa, ništa, gospod Mrki. Rođo se slabo razumije u te stvari, znate. Rođo, roba je prava. Aj, dobro, krcune, nek bude po tvom. Samo, ja nikad travujnu nisam plaćao više od... 20 maraka po dulom. Stavite, budale! Je li vi to hoćete da kažete, da nemate pare? Ma ima, gospod Mrki, samo što nisi tu. Evo, evo ovdje zbile. A da će te bile? Nalaz pare kako goj znaš. Ma naći mi te pare, gospod Mrki. Začepi već jednom ili ću vas izmušti kod jedinke. Čut nesreću. Donesem vam robu. Napravim spisak kome da je prodate. Sve vam lijepo upakujem. I vi sad meni kažete da para nema. A pazite, gospod Mrki, vidite mi. Nijedne ni se! Čuvat Bog, tu bi on luda. Možda nas ovaj pobije. Dobro. Usput. Znači mi te pare. Tišina! Usput. Prijatelj mi je direktor jednog gradilišta. Ako do tada ne nađete pare, kunem vam se... Žive ću vas zabetonirat. Aj, oj, majko moj. Žive. Aj, oj. Nizno. Drže ga, rođa! U pomoć! Uvataj ga, rođa! Stezi, mrcina! Stegni dobro, rođa, da se ne gore. U pomoć! On će nama bježati. Pusti me! I vidi. U pomoć! U pomoć! Stegni samo da dobro, da se ne otme. Eto, rođa. Tako. Idiote! Aj, krcune, šta čekaš, ga? Prekini da lažeš, krcune, zadavit ću te kopijale! Hoći svoje pare! Zabija se! Sužuni! Silaz dolje! Brzo! Ne pada mi na pamet. Ajoj, mali, kako ću te ispravašt? Samo da znaš. Da, da, samo kad me uhvatiš. Prebiću te! Ajme, rođo, šta ti, ej? Ma ne pitaj, šta li je? Nek skidaj ga ozgo da pokažem ko je Radomir Anđelo zvani rođo. Joj, meni! Aj, mali, siđi da ne pravimo belaja, e. Ludacima u ruke ne idem. Ma pendej se, krsune, kad velim. Joj, rođeni, ne znam hoću li moći, e. Ma pendej se ti za sve kriv! Hoću, hoću, rođeni, hoću. Samo, ne znam, nisam ti ja za ovoga. Neš mene farbat ko krcuna. 15.000 maraka s ti men uzu, e. Ne praštam ja to. Evo je, rođeni, sad ću ga skinuti. A, neš ti, krcune, sam ću malog dripca uvati. Zapamt će on ko je Radomir Rađenović zvani Rođo! Šta bi, rođeni?
Jes puče, rode moj. Krcune, ti za sve kriv. Obojica ste gotovi. Idem po motorku. Ma neš, valjda? Ma hoć Krcune, oborću i njega, i dro, i tebe saš, budneš li mi pametovo. Ha, tu si! Sad ćemo se ogledati, mali. Šta bi, rođeni? Što upali motor? Da dotfigarim tu nosnu poganu! 3 sata, niđe moje para. Šta ćete mi platu, bojica? Dobar dan! Koji ste? A joj, sprave ljudi moji. Sviđa ti se pištolj, a? A joj! E, odlično. Imaš priliku i da ga isprobaš. Pomoli se Bogu, inspektore, upravo te njemu šalje. Putuj. E, svaka čast, tiča. Kako je vrijeme došlo, moraš, ljude, čekićeti kaj bukve. A ludara, tičar, isto. Pravili na kraju je znak da se mogu popraviti. Popraviti? Nego šta? Pravi ljudi biti. Šta ti, Aleksa, misliš? Mislim da ih možemo pustiti. Ali pod jednim uslovom. Reci, dječak, šta goć treba. Ama šta goć treba? Pa naša škola ostaje bez igrališta ukoliko do ponedeljka ne skupimo još 10.000 maraka. Pa sam mislio da bi bilo korektno s vaše strane da nam kao nadoknadu za pretrpljeni strah kupite tu zemlju. Šta sa mojim param? Nema šansone. Ne dam. Ne daš? Ne dam. E onda se spremite da ležite na robi. Inspektore. Kaži, Babiću. Ova bitanga gore u autu ima više droge. Nego ja brašno u kuće. Odlično, Babić, odlično. Što više dokaza, više godina. Tako da, evo, budi se mrcina. Da ja njega doznačim, jope. Ne treba, čiča, doznačena je njemu doživotna robija. Ali nemoj misliti da je Krcun sjedio skrštenih ruku. Našao sam nam pravi posao. E, pazi se, nemoj. No, ne sikiraj se, rođeni. Posao je siguran da sigurniji ne može biti. Sve je sređeno i dogovoreno. Čovjek će nam dati kamion da prevozimo robu. Da nije Bosan? Ma nije. Prasad. Ma jok. Ave, oce, odabri već jednu oču. Ali obećaj da se neš ljut, molim te. Što bi se ljutio ako je posao siguran? Posao je siguran da sigurniji ne može biti. Čovjek veli da kad je već nama povjerio taj posao, hoće da ga mi odradimo, mi i niko drugi. Koji, aj pričaj, koji? Jel se neš ljut 100%? 1000%. Odapri već jednu oču, šta prevozimo, kakva je roba? Dinamit. Eksploziv za rudnik, rođeni. Dinamit? Da, rođeni, čovjek veli da je legalno, kaže da je za rudnik. Rođeni, pazi, plate sprave. Sve u redu dogovoreno. Rođeni, nešto nije u redu. Rođeni!